Dobar dan, moje ime je Tatjana Martitski. Dolazim iz Čuruga. Školovana sam u Novom Sadu, na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i trenutno stvaram na dve lokacije, Čurug, Novi Sad. A sada se nalazim u galeriji Doma omladine Beograda, gde imam priliku da predstavim svoju samostalnu izložbu Beleške sa koloseka. Tema koja je za mene bila veoma interesantna, kojom se bavim od aprila 2023. godine, uklanjanja železničkih pruga i koloseka, prvenstveno na nekim lokalnim železničkim deonicama, a ova koju sam ja istraživala nalazi se na železničkoj deonici Čurug-Bečej. Moj proces rada podrazumevao je odlazak na samu lokaciju gde sam fotodokumentacijom beležila sam proces uklanjanja tih železničkih pruga. Potom sam kao grafičar koji uvek razmišlja o tome šta može da otisne i kako to može da izgleda u formi grafike, zabeležila i kolosečne drvene pragove kao neku vrstu neformalne i veoma neobične matrice. Međutim, ovaj fenomen kao takav interesantan je zato što se ovim uklanjanjem železničkih pragova, pruga, na neki način briše i gubi jedan istorijski kontekst koji je veoma bitan lokalnom stanovništvu, koji može veoma negativno da utiče i na neki ekonomski položaj vojvođanskih i ruralnih mesta, sela. Tako da sam ovim želela da skrenem pažnju na te neke procese kroz koje su meštani prolazili, njihova mišljenja i zapažanja, taj proces istraživanja kako sam je došla do te štampe na platnu je bio takođe dug, tu je bilo dosta eksperimentisanja, štampa na platnu, pa štampa različitim materijalima, upotreba klasičnog grafičarskog valjka, pa se to pretvorilo u nešto drugo. Tako da su te etape istraživanja i eksperimentisanja takođe zabeležene i izložene ovde pred publikom.